Zdravo svima, danas sam odlučila da vam snimam nešto što ste mi mnogo pitali kako da uradite, to je da vam dam neke savete u vezi ovoga. Međutim, ja što se tiče ove teme nemam šta specijalno pametno da kažem, jer se ispostavilo da sam ja u ovim situacijama bila jako glupa, da sam se ponašala apsolutno glupo i da nikada nije uspjelo to što sam ja zapravo htjela da uradim kada sam htjela da pokažem svoje simpatije i da mi se sviđa. Dakle, danas vam snimam top 5 načina, pokazujem 10, ne 5, top 10 načina, šalim se, top 5 načina kako da pokažete svoje simpatije da vam se sviđa. Vidjet ćemo već na što sam ja to mislila i čega sam se setila. Htjela sam vam reći da želim da vam pokažem to na neki malo kreativniji način, da to ne bude samo neka klipa poruka ili da im uberete cvet na livadi pa im date maslačak. Da, na slačak mislim. U svakom slučaju, htjela sam pokažem koje su to moje ideje, kako da stavite simpatiju do znanja da vam se sviđa, a da to ne bude neki teški cringe, da to ne bude nešto strašno, da to ne bude najveći blam na svijet, da se ne kajete zbog toga narednih 500 godina. U svakom slučaju, nadam se da ćete uživati, jer ovaj video je namenjen specijalno za vas, inače ga nikad ne bih snimila, ali toliko ste me pitali za simpatije, tako to da mi je ova ideja pala na pamet. Prvi način je svakako dosta tradicionalan, dakle napisat ćete mu pismo koje ćete mu kasnije poslati, stavit ćete na to pismo mnogo svog parfema tako da može odmah dosjetiti vaš miris čim dobije to pismo, a sve zajedno morate zapečatiti svojim poljupcem, dakle svojim ružem za usta. Po mom mišljenju to je dosta romantično i dosta devojački na neki način, ali to mogu raditi momci, samo mogu izuzeti ako žele taj deo sa ružem za usta. Jako je lepo poslati pismo jer danas to niko ne radi, svi pišu poruke. Tako da je stvarno dobro pismo, uopšte ne bi bilo loša ideja, čak može biti zaista lepo i originalno. Druga opcija je svakako dosta jednostavnija i dosta recimo normalnija nekim ljudima, jer to je da stavite sliku sa osobom koja vam se sviđa na svoj profil na Instagramu ili Facebooku ili što god da koristite i ispod toga stavite ili tugaljiv opis iz neke pesme ili neke hashtagove tipa my crush, my love, bla bla bla, simpatija, zaljubljenost, ljubav, što god, i tako će on kada vidi tu sliku, taj opis ispod slike i te hashtagove, on ili ona će se oduševiti i možda se čak i neće oduševiti, ali u svakom slučaju će shvatiti da vam se sviđa, tako da to vam je opcija broj 2. Treća opcija naravno jeste da smorite apsolutno sve njegove poznanike, komšije, familiju itd. da mu oni kažu i stave do znanja da se on vama sviđa. Možete pozvati sve njegove drugove, drugarice itd. itd. i svima njima staviti do znanja koliko vam se on sviđa i na taj način ih zamoliti da mu oni to prenesu i onda vam samo preostaje da čekate njegovu reakciju. Jedan od načina bi svakako bio da mu kupite nešto jako lepo, nešto što će mu staviti do znanja da vam se sviđa. E sada, moja ideja bi bila da, pošto svi to vole, da mu kupite jednu masku za telefon. I sada, što je zanimljivo u vezi toga je što na ovoj stranici možete zapravo kreirati masku kako vi želite, napisati na njoj šta vi želite ili staviti sličice koje želite. To je potrebno samo da saznate koji on to telefon ima, tako da znate koju masku da mu uzmete. Možete staviti prave slike, vas i te osobe ili samo njegovu sliku kako god želite. Imate dosta opcija, kao što vidite i sami. To što se mene tiče bi bila jedna od najlakših opcija i on bi svakako shvatio da vam se sviđa i da vam je stalo do njega. Ovako bi izgledala maskica koju sam ja dizajnirala za osobu koja se meni sviđa. Neću vam otkriti koja je moja simpatija, a ne vjerujem da možete da pogodite. A usput naravno možete kupiti sebi neku maskicu jer što da ne, obradujte sami sebe, sebe volite najviše pa onda sve druge. I pet, pozovite ga da radite domaći sa njim ili sa njom, pitajte tu osobu da vam pomogne oko domaćeg i ako treba pravite se toliko glupi da ne znate bukvalno koliko je 2 plus 2. Naravno ne kažem da je neko glupo ako mu treba pomoć oko nekog predmeta, to bi sada zvučilo smiješno, samo kažem onako u žargonu, pravite se glupi i kada nešto razumete recite da ne razumete da biste ostali dugo za tom osobu. E, slušaj, čuti koliko pričam na telefon. Htjela sam te pitam iz jednog domaćeg iz matematike, znaš, onih 20 zadataka, meni je apsolutno ništa nije jasno što mi je zadala profesorka. Ma ništa ne razumijem, a vidi, niko drugi nema vremena, apsolutno, znači, svi su nešto zauzeti, ti mi neke treninge, ti nešto kao uče, znači, stvarno strašno, ti si mi jedini prosto, bukvalno. Ne znam ništa. Ne znam čak i Pitagorinu teoremu, nemam pojma. Pa znam da se to uči u osnovnoj, ja to nikada nisam naučila, prosto nikad me nije bilo jasno, baš nikada. Napokon ti da mi objasniš. Ja stvarno, imaš vremena. Ja, divno, Marko, tako si sladak. To, napokon, ja, napokon, vidjet ću se s Markom, onda probat ćemo 2 sata zajedno minimum. Reći ćemo da ništa ne razumijem, bukvalno pravit ću se da ne znam ništa ni iz engleskog, ni iz srpskog, ni iz onaj lektiru što nam je sadala profesora, ništa. Znači, bukvalno pravit ću se da ne znam ništa i tako. Bit ćemo zajedno i...
on će shvatiti da se on meni sviđa napokon. I to je bilo sve za ovaj video, ako vam se svidio, ako vam je bilo korisno, obavezno ga lajkujte i subscribe-ite se na moj kanal, jer vas puno volim i ljubim i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!